buvljak, nekada sad drobno pijacu. Nisam skoro bio. Zdravo nešto. Zdravo, mogu da te pitam nešto. Kako ide posao? Nikako. Nikako. E sad mi kaže, ovde se plaća zakup sve. Da, da, da. A ovaj deo tamo, šta je to? Ne znam. Dva pijaca u jedan grad. Da. To je, kažu, socijalni pijac. Socijalno? Da. Jer ranije je bilo na trotuaru tamo. To li su sad... Sad su ih prebacili tu, socijalni pijac. Znači, vi plaćate? Da. A oni? Ne znam, nisam išao dole. Sad ću da ih pitam. Koliko vidim, niko ne plaća ništa. Zoki, Zoki je potrećanje. Ajmo, Andrija. Dobro, imate bar vodu. Da. I kad, kojih dana radi? Radimo sredom i subotom samo, ako nema nije. O, ti radiš za nekog ili tvoja roba? Niče. Tvoja roba ili radiš? Moja, moja. Da. Pa kako se, ti si... Pa penzioner imamo 18.000 penziju, ovo je dopuna. E, Bože. Hvala ti. Pa i dođe li? Koliko ljudi dođe? Ako prođu 10-15 veka. A tamo ima? Tamo je puno. A sve je prazno. Odlaze ljudi, ja? Odla. I koliko plaćate? 4.400 dinara jedna teza. Za mesec dana? Za mesec dana. Može li da se zaradi toliko? Pa, uklapamo se tu i tamo. Da nije džab? Ba, kad sedimo kući, nema ništa. Da.